Draga Milena. Dobar dan, drvce. Kako si, Milena? Ej, super. Danas neki lep dan, lepo vreme, tako da sam super. To mi je drago da čujem. E, hvala. Zvao sam te da se malo ispričamo o dešavanjima u eliti. Znaš da volim sa tobom da ćaskam o tome. Da malo izogovaram. Može. To si ti rekla. Šta vas se zanima, drvce? Hajde da čujem. Šta ovih dana ostavlja najveći utisak na tebe? Mene, nekako, ova Ena mi se ne sviđa uopšte. Nju promatram, onako baš posmatram dešavanja vezana za nju. Vrlo mi je mutna. Mislim da ćemo čuti svašta. Taj odnos Mateja i Aneli i ona mi je poprilično nejasan. Evo, videli smo ova nova dešavanja danas što su pričali u radiju. Ona mi je neko ko me trenutno onako intrigira i jedva čekam da čujemo nešto novo pa da mogu da pripucam onako što bi rekli jezikom. Ono što mi je meni skroz interesantno, to su mi Gastos i Anđela. I bila mi je zabavna šta jako... Šta misliš o tom njihovom odnosu? Sad mi stvarno deluje najinteresantnije njihov odnos. Meni su jako simpatični oboje. Ona mi je skroz jasna da je onako, ajde kažem, uštogljena, ukočena, nekako povučena, a on mi je skroz simpatičan na koje sve načine pokušava da je onako zaintrigira, da je osvoji i vidim, Boga mi, polako da onako popušta. I mislim da će biti to jedna super interesantna priča. Čak vidim da komentarisala je nešto juče u kući da kada, ako dođe do toga da budu u vezi, da će morati da vodi računa. Nema grljenja sa ženama, nema ovog, nema onog. Tako da simpatični su, baš ko neka deca. I mislim da će vrlo uskoro oni možda uploviti u neki emotivni odnos. Evo, danas sam videla prvi put da je ona prišla njemu da ga zove, kako je rekla, u kafić tamo negde sa strane, da ćaskaju. Ona već pokazuje da joj se on onako dopada i čitav taj način udvaranja. Tako da mislim da će to biti super aktuelno. I ono što mi je bilo interesantno je Marinkovićeva podela. Marinković koji je jedva čekao da se nakači na tu priču, pokazao je koliko je veliki drug Anđeli, koliko je sujetan i pokvaren. Sa nama pojedinima, kao i sa mnom, već neko duže vreme spušta loptu, međutim, ni ja nisam budala, taktiziram za sada, sedim i promatram, baš da vidim šta je on to naumio. Inače, nisam promenila ni stav, ni mišljenje o njemu kao o osobi. Odvratan mi je, ogavan mi je, ono što sam govorila i pre ulaska u elitu, on, ova njegova bivša ili ti sadašnja još uvek gilipterka od žene i ovaj Lilih i pod ovog glupog pirata sa Tamiša, oni su mi onako posebno ogavni. I ono što sam noćas negde, šta mi je skrenulo pažnju, to je ono Terzino plakanje, Boga mi. Svi se pravdaju tim utorkom i tim kao pojačanim emocijama, bok te, jel te, malo su popili, a u stvari mislim da kad malo cvrcnu, sve ono što negde stvarno misle dođe, tačnije izađe na videlo, tako da Boga mi sinoć prvi put je pokazao neke emocije, mislim da se već negde silno kaje zbog ovoga što je uradio. A šta misliš o Sofijinim osjećanjima prema Terzi? I uopšte prema tome da ona nema reakcije, šta god da joj neko kaže. Pa zato sam ja nju negde i nazvala zmija i zato sam i rekla da smatram da je onaj tip žene
kako sam ja to rekla, neka američka lepota, ona bezlična. Ona je lepa, interesantna. Nije ni toliko lepa koliko je urađena i o tome sam govorila. Vrlo je mlada da bi neke stvari radila tog tipa na sebi. Neke stvari nisam čak ni ja uradila u ovim godinama. Što meni govori da je njoj vrlo bitan fizički izgled i da je vrlo bitno da prati trendove. I ono s čim se ja generalno, jer sam se bavila estetikom, preuranjeno sve to radi, znači da taj profil žena takav koji to radi puca na visoko, vrlo su samožive, proračunate, ja neću reći sponzoruša, ali mislim da jeste negde lovac na novac, sigurno. I možda da se onako dobro udomi, ajde da kažemo. Što se mene lično tiče, mislim, pokazuje ona emocije kad je Terza u pitanju, ali da je hladna, beskrupulozna, da bi prešla preko leševa do svog cilja, to sigurno da. I zato mislim da nema neke reakcije. Negde sam ja dala sebi malo prostora da možda, ajde malo pričekam još uvek, vodeći se ono prethodnom sezonom iskustvom sa Mionom, možda je ona devojka tako po prirodi hladna, ali boga mi baš nema apsolutno nikakve reakcije. Kad ti neko kaže da si kurva, ološ, šljam, prostitutka, ja bi nekom oči iskopala. Okej, ne bi svako, ali ona pa baš nema reakciju. Suviše mi je odmerena za takvu neku vrstu vređenja, a da nema onako onu instinktivnu reakciju, to mi se kod nje ne sviđa. Primećujem ja da ona onako pokazuje emociju prema Terzi, ali iskreno ja njoj još uvek ne verujem ništa, bez obzira što sam odnos podržala, jer on je uradio šta je uradio, on je sve, ajde da kažem, onako figurativno ulitao je svoj život onako fino. Za sada nisam sigurna nekako da ta veza stvarno ima neki ishod. Jedino mi je tu nejasnoća, jedna jedina, nije Terzana neko na koga bi bilo ko pucao u smislu na, ako se misli o plasmanu, interesantnija bi bila možda s nekim drugim momkom. Naprimjer sa Karićem, mada Karić znamo da je zauzet, ali ona nije ni pokušala. Nekako odmah direktno otišla na Terzu i ta priča možda ima jedinu težinu baš zato što je Terzina do juče partnerka, a sad već bivša žena trudna, tačnije verenica. Tako da, ne znam, ne mogu još uvek jasno da definišem, ali da je opasna, namazana, beskrupulozna, 1000% da jeste. A šta kažeš, Milena? Šta se dešava između Luke i Sandre? Učesnici već uveliko pričaju o tome. Pa, definitivno mislim da se ona njemu dopada. Ja sam s njim razgovarala na kvarno dok je spavao u Terzinom krevetu, aj na kvarno da kažem, šuškali smo ujutru kad nije bilo nikoga. On je rekao da je emotivno zauzet, negde mi je objasnio svoju situaciju, rekao mi da ne želi da uplovljava u neke odnose, da to njemu ne treba, da se plaši da bi ga to skrenulo s tog nekog reality puta gde je želeo da se druži, da komentariše i da bude onako aktivan, a ne da ga emotivni odnos sa nekom ženom poremeti i da bude ćoškaroš, da pokazuje neke svoje negativne strane. Pa kao, ajde da kažem, pitao me negde za savet, ja sam mu rekla imaš opciju A i B ili da sečeš ili ne, međutim ja bih rekla da on to ne može da iseče, također mislim da se on njoj dopada, ona nekako ne beži, ne isključuje se iz tog odnosa, ali oni su mi nekako sa strane gledano mlaka voda. Ona je opet taj neki hladan, čutljiv tip, gde i kod nje ne vidim nekakve reakcije, niti puno priča, e sad oni verovatno pričaju mnogo više međusobno, ali meni je taj odnos manje više u ovom trenutku nešto baš neinteresantan. Mislim da kreće ono spajanje ljudi na neki način zbog realitija. Zato što ja ne mogu da razumem da ljudi ulaze i da se zaljubljuju treći, peti, sedmi dan tek tako,
a nekako mi je sve to sladunjavo. Luka i Sandra jesu lep para, zaista idu jedno uz drugo onako, ali on je samo dva dana ranije pričao nešto sasvim deseto, a jasno pokazuje da definitivno da mu se sviđa. Ona devojka nije nešto bila izričita, da li bi ulazila u neke emotivne odnose ili ne, tako da ona mi je tu manje bitna u ovom trenutku. Mislim da će to kod nje ići spontano. Vidjet ćemo, ne znam. Lep su mi par i ništa više od toga, jer ne znam nekakvu njihovu priču međusobnu. Nikad ništa nisam čula od nje. Ona ili se osmehne ili prećuti nešto, slabo komunicira. Mislim da ona negde isto ne želi da ulazi u sukobe, da misli da na taj način... Ona me podsjeća negde na Vanju iz prošle godine. Sređena, doterana, ima mišljenje i stav, ali ne želi da ga kaže jer ne želi da ulazi u sukobe. Od pre nekoliko dana pominje se i da su se zaljubili Ena i mali Peja. Taj odnos mi tek nije jasan. Ova mislim da bi se smuvala i s Lepim Mićom. Komentarisalo se u kući da navodno ona taj odnos sa Pejom pravi kao da bi Mateju napravila ljubomornim. Ja ne mislim tako. Realno malo mi je neobično. Ja sam neko koga ne interesuje razlika u godinama i ne smatram da je to bitna neka stavka, ali nekako mi je logičnija razlika 30 i 40, a ne 20 i 30. Mislim da je on suviše mlad. Mali Pe je mlađi od mog sina. Mislim, i kad sam to pomislila, takva žena tih godina ne bi baš volela da bude s mojim sinom. Mislim, pokazuje ona da ga zavodi, noća sam promatrala na žurci. Prirodno je da se ona njemu negde dopadne, on je mlad momak, što da ne. Ali mi je čitav taj odnos potpuno neprirodan, krajnje neprirodan. I obzirom da je pričala jedno za Mateju, sad se ovo opustila. Ona mi je tek mufljuz. Nju posmatram, nju jedva čekam. Uopšte mi se ne sviđa. Vrlo sam sumnjičava. I sumnjičava sam u odnosu na tu priču nje i Mateje pred ulazak. Ono što sam saznala od Luke vezano za nju uopšte mi se ne sviđa. Ja ne volim taj profil žena, to žena, drug, brat, ovo, ono. Mislim, povraća mi se od toga. Realno. Ne može žena da bude, može da bude drug, ali ne može da bude drug sa ne znam koliko muškaraca i svima je drugi brat i sa svima je dobra. Uopšte mi nije čista. Mislim da ćemo svašta saznati o njoj. I ta priča o toj nekoj porodici, ona je deo familije već 10 godina. Pa ženo, kad si se ti metnula u te familije s 20 godina, rano je i dobila dete i mnogo mi je to nešto sve rano za sve ono što je ona prošla. A ovamo mi se folira u smislu, ja ne želim da niko izvlači nešto loše od mene, ja ne želim da pokažem ništa loše. Pa sestra, ušla si u reality, a ne u ambasadu Finske, aj mrš u pičku materom koga farbaš. Ne sviđa mi se uopšte. Sad kad si pomenula Mateju, ne mogu da ne pitam za njega i Aneli. Iskreno, danas sam ga pitala posle radio emisije. Ima Mateja neku crtu koja se meni ne dopada. Mislim da je i on proračunat onako kvaran. Ono što sada govori, nije govorio kad je Aneli u pitanju, a to je da bio bi s njom, samo imao seks i to tako nekako onako, baš je bio brutalan u tom smislu. Prvo je govorio da mu se dopada, da će da vidi, da vreme prođe i onda navodno od onog kad ga je ona uvredila, onu psovku kad mu izrekla, onda je on kao stavio neku zadršku i bog te povukao se. Nešto su mi, svi su mi muljavi i on mi je onako mlak, mislim da je on mufljuz na neki način, ali mi je gotivan dečko skroz. Međutim, on meni nije za te neke odnose. On mi je totalno onako smućka i pa prospi. E, ja sam mu danas rekla nakon radija, ali si ih opleo dobro i Aneli i Enu i mislim da je i trebao. Bila sam iznenađena, Aneli je počela da krije neke stvari.
to ok, znamo da se napolju vidi, ali od nas u kuće nakrije. Ovaj, i onda je izašla čak se radi i rekla, ma čuli ti slavi? Pa ne razumem, jedno priča, drugo radi. Priča da je ne interesuje, da to nju ne zanima, da je samo to neka vrsta sujete od kad je Ena ušla, da ona to njemu negde bi nešto da vrati, a s druge strane danas čujem u radiju kada je rekao žvalavište sa mnom tamo kod rolo vrata. I to me baš iznenadilo. Da bi ona kad je izašla iz radija rekla slađi, sedali smo ispred paba, čuli ti ovo što ovaj govori, Bože me sačuvaj. U stvari on je namestio i Enu i nju i neka je. Ja nisam uopšte odreagovala, čak Aneli nije mene pitala jer je znala da ću da negde ospim paljbu. Pa žena, ali ti se sviđa ili ti se ne sviđa? Pa ako ti se sviđa i to je legitimno skroz u redu, ali nemoj da nas onda lažeš. Govoriš da te ne interesuje, pa onda kaže slađi, pa mi smo se samo poljubili, ali mene veza ne zanima. Pa ček, šta ti nemaš 15 godina da ješ ovde se ljubiš po ćoškovima da te neko ne zanima? I bila je onako vrlo iznenađena i uvređena. A ja iskreno ga razumem što je on to sasu oko velikoga ti ovde farbaš i lažeš. Tako da definitivno mislim da se ona na neki način zaljubiška u Mateju. Mislim da ima sujete puno jer je negde otkačio. Mislim da tek ima ženske sujete zbog Eninog ulaska. A i Ena je to negde sama, to bi se svakako desilo, ali je to Ena izazvala nakon one prve žurke kada je bila pripita i kada je svašta pričala za Aneli u sobi i ono kako je ona nju ogovarala, ajde da kažem i karakterisala, to je klasična ženska ljubomora. Kanta, džoger, ovakva, onakva. Treće, ovaj, da ne zaboravim, vrlo je simptomatično da je ona objašnjavala odnos Ena, Mateja i nje kao manje više nebitan, davno su oni priču završili, a onda ovde ušla sa informacijama da njegova porodica ili tamo ta neka devojka ne bi voleli da on bude sa Aneli, kao šta će ti ona. Svi su mi tu bez veze, Aneli je potpuno neiskrena, a mislim da Mateju realno ne zanima ni jedna ni druga. Mislim da je njemu samo možda interesantan da bude na neki način tu tema kao muškarac, jedan od ono, ajde da kažem, mogućih aktuelnih u kući. Ne vidim ja puno muškaraca koji mogu biti aktuelni, jel te, za neke ljubavne parove i neka dešavanja, intrigantni. I za kraj, Milena, pitaću te još za Gruju, Mimu i Uroša. Jao, gospodi, pomiluj, kakav pakao. Ovaj, evo, sad na Blic sam srela Gruju, pa on proturi neku, eto, bila si Milena u pravu, ja sam rekla, možda on dečko bio u stanju šoka, pa će ga to sve stići. Kaže, evo, baš mi stiglo u izolaciji, jutro sam plakao, trla baba lan. Suština priče je da počinje da mi liči da se on i ova metla njegova dogovorili, jer prosto je meni nerealno da ti žena ovako nešto priredi, s kojom si bio 3 godine, da bude, ima seks na 5 metara ili 7 ili 3, nevažno je, od tebe sa onim mentolkom, onim glupim piratom i da kod tebe uopšte postoji opcija pomirenja. Iako on odgovorno tvrdi da ne, ja mislim da bi se Gruja na jedan pomirio sa njom. Mislim da metlurino još ispade tu u svojim mislima neka riba, pa ona ga nešto kao šikanirala i ne bi ona da se pomiri, ali volela bi da se pomire, recimo, pa da onda mogu da ih vređam. Jer onda bi bila sigurna da su lažovi oboje. A definitivno čitava priča je potpuno neobična. Ovaj, ona mi je totalno odvratna. Ja ne volim žene koje varaju na takav način. Ne podnosim taj profil žena. I negde sam uvek na strani, ajde kažeš, onog slabijeg ili prevaranog. Ali, mislim, pirat ko pirat, on Milko Debilko, koga još taj glupander interesuje. Videla tu po kući ovu dečurliju, mučen on, samo bi da preživi, da ostane jeftin, jadan, ogavan je. Baš je ono low cost ovaj, momak, ništa lepo za njega nemam da kažem, a ovo dvoje ako se pomere, onda je Gruja potpuni mentol, mada su mi mnogi u kući rekli, on je glupander, mentolko, vidjet ćeš polako, prema meni je fin, pristojan, ali deluje, stvarno deluje mlako i deluje ko mentolko. Ako sebi dozvoli da se pomiri s njom, e onda je totalna gluperda.
šta kažeš uopšte za Mimina osjećanja? Misliš li da se ona zaljubila u Uroša stvarno? Ma kakve? Ma ne mislim uopšte. Pa ne može meni da objasni neko da je ona mogla da izjavi onih prvih dana, dva, tri dana nakon početka njene veze sa Urošem, da ona kaže da proguta Uroševu priču do kraja realitija, do kraja života, ljubav, ono sve što je pričao Ike Neški, sve što je pričao ostalim devojkama, nemoguće o tom ima ne zna i za prethodnu sezonu, on je svakoj pričao copy-paste istu bajku, lovačku priču, da se ona toliko zanela i poverovala u tu priču, ipak nije ona baš neka totalna klinka, tako da negde ne verujem, mislim da je zaintrigirao, i mislim da je bila prilično samouverena kada je mislila da je dovoljno moćna riba da se jedan glupander takav zaljubi u nju i da je verovala, jesi ste ljubomorni na mene, komu ti si ljubomorna na mene? Mislim se, mučenice, eto tebe iza ćoška nadrljaćeš. I evo tako se i desilo. Ne mislim da se zaljubila, mislim da se zanela i mislim da je mislila da će biti bitna. A mislim da će proći priča kao i s Marinkovićima, da će uskoro ta priča biti nevažna. Jedino da ćemo ih svi pljuvati i vređati ako se pomire Mima i Gruja. Inače, ne vidim ja tu nikakvu emociju sa njene strane za pirata. Ima li još nekoga koga bi želela možda da pomeneš? E, Kadra mi je skroz interesantan sa svojim komentarima. Dopadaju mi se njegovi komentari, dosta ćuti, promatra. Ne slažem se sa svim, ali mi je onako vrlo interesantan kad kaže, vrlo je direktan i to mi se dopada. On mi je onako interesantan. Munja i Jana mlaka voda, ja Munji ne verujem ništa kad su emotivni odnosi u pitanju. To mi nešto nije zabavno. Slađa Škatarić, isto mlaka voda, Slađa se izblamirala, pakao. Tako da, nemam nešto zabavno da kažem ni za koga. Meni život ulepšava Gasto sa njegovim komedijama i provalama čitav dan. I taj odnos me trenutno jedino zanima i mislim da će biti negde lep. A ovi drugi su mi svi tuturutu. Jedva čekam da i gomila ispadne, jedva čekam da uđe neko sveže meso. Ne nešto da se tu dešava. Možda neka dobra ženska, pametna, smislena neka, ne ove od 19 godina što samo knjavaju ovde i tuširaju se po 2,5 sata. I možda neki tu dobar frajer još kad bi ušao napravio bi opštu pometnju, sigurno. Hvala ti, Milena, na ovom razgovoru. Uživao sam. E, hvala, Drvce. Ćao, vidim sa tobom. Hvala, bit će verovatno pitanjca večeras, kumo, zašto si to rekla? Ali boli me uvo, volim da se svađam, tako mi nije dosadno, top mi prođe noć. Ćao! Uživaj, kumo! Hvala takođe! Ćao!